predškolarci! Pogledali ste naše prethodne 4 emisije i sada sigurno mislite da znate šta možete da očekujete u ovoj epizodi Đaka reportera. Ali mi smo tu uvek da vas iznenadimo. Želimo da prevaziđemo vaše očekivanja, pa vas vodimo u potpuno novu priču, različitu od svih pređašnjih, ali sa istim glavnim junacima, učenicima i školskim sportom. U ovoj emisiji idete sa nama u Normandiju na gimnazijadu. Najveće svetsko školsko takmičenje naravno nije moglo da protekne bez naših učenika. Srpski školski sport u Francuskoj predstavljali su gimnastičarke iz srednje medicinske škole iz Subotice, gimnastičari iz tehničke škole Kostolac, stonoteniserke iz gimnazije Smederevo, stonoteniseri iz srednje škole Lukijan Mušicki Temerin, basketaši iz gimnazije Bora Stanković Vranje i basketašice iz gimnazije Patrijarh Pavle Beograd. Dan pošto su se smestili u prelepoj Normandiji, učesnik je očekivao najsvečaniji dan svakog takmičenja. Svečano otvaranje. Savršen uvod u taj najsvečaniji trenutak bio je marš takmičara kroz gradić Duville. Svi učesnici gimnazijade šetali su ulicama grada domaćina, a pozdravljali su ih stanovnici grada čija arhitektura je inače bila inspiracija za većinu sela i mesta oslikanih u Disneyevim crtačima. Welcome in Deauville, we'll start in 15 Takmičenje je otvoreno. Učesnici su se rasporedili po borilištima u 9 gradova Normandije, a odrasli su morali da donesu mnoge važne odluke koje se tiču njihove budućnosti. Na Generalnoj skupštini Međunarodne federacije za školski sport, između ostalog, jednoglasno je odlučeno da predsjednik Saveza za školski sport Srbije Željko Tanasković ubuduće obavlja i funkciju predsjednika ISF za kontinentalnu Evropu. Mesdames et messieurs, les athlètes de la compétition, avec vos applaudissements, s'il vous plaît! Gimnastičari i gimnastičarke iz Srbije takmičili su se u gradu Ruanu. Stonoteniseri i stonoteniserke su bili među retkim sportistima koji su svakog takmičarskog dana imali obaveze, a snage sa ostatkom svijeta su odmeravali u gradiću Montevillersu. Jedan od godišnjih predstavnika Srbije na 19. gimnazijadi u Normandiji jeste Lenka Nikolić. Lenka, koji su tvoji utisci i kako si se provela za ovih 8 dana na takmičenju? Utisci su fantastični, počeše takmičenja pa i do druženja, do cijele takve atmosfere koja je bila tamo. Mogu slobodno reći da je to jedna od mojih najlepših iskustva do sada. Takmičenje je prošlo ok, konkurencija je stvarno bila jaka, imali smo pred tebe veoma dobro stojite i sva verujem ja sam na sportove. Atmosfera u kampu je bila prelepa, svi smo njih, tu je bilo toliko različitih kultura, nacija, i različitih ljudi sa kojima smo razmenjali razne iskustva i stvarno to bi pamtila za cijel život. A šta je ono što bi izdvojila za tih nekoliko dana koliko sam provela tamo? Pa izdvojila bih pre svega ljubaznost svih organizatora, volontera, svih vozača,
svega, svih ljudi tamo, a takođe i sudija koje su sudili mečeve s Ravnoteđe, su bili veoma ljubezni i prijatni ljudi koji su zaista onako na mene ostavili jak utisak. Izdvojila bih takođe i druženje u tom u kampu, verujem da je tako bilo i verujem da je svako odatle poneo lepo spomen. Hvala Lenka za školski sport Srbije Nina Krstić. Basketašima i basketašicama baze je bio grad Le Havre. Učenice gimnazije Patrijarh Pavle iz Beograda pokazale su fantastičnu formu. One su takmičenje počele u grupi C gde su bile zajedno sa Brazilom, Nepalom i domaćinom Francuskom. Sigurno su koračale ka završnici takmičenja gde su u meču za bronzanu medalju pobedile Estoniju. Bila je ovo prva medalja za srpsku delegaciju na gimnazijadi u Francuskoj. Igrali smo dosta utakmica i to u nekoliko danu. Što se tiče druženja, jako smo puno ljudi upoznali i ne znam šta bih izvojila kao najzanimljiviji deo, ali recimo, mislim da bi sledeće godine mogli da osvojimo nešto više. Bili smo u Saint-Michelu, to je dvorac koji je veoma velik i lijep i tu smo došli ceo dan, kao otišli smo na izlet i zaista nas je sve cenio. Zapravo, u našem sveštaju su bili samo studenti tenisera i basketaši. Njih smo se upoznali, naravno, pošto smo bili tu 24 sata zajedno. Ali nadam se sledeći put biti da možemo da poznamo i neke druge sportove. Nadam se da ćemo sledeći put bolje, verovatno mi je dostala malo uigranosti i nekih akcija ovako, sad konkretno ako pitate. Ali sledeći put, to je sledeći put. Evo, su nam medalje, bronza na ovaj put. Ja mislim sve, neko da će slaviti. Ne da smo ponosni, nego smo pre svega radosni i srećni sa njihovim roditeljima, sa njihovim prijateljima i drugovima, sa profesorima. Verujemo u njih, verovali smo sve vreme, znali smo da će nam doneti medalju i nadamo se do godine i zlatniju, jer je to njihova želja i ostala je njihova jedna neostvarena, da tako kažem, namera da to učine. Međutim, mi smo više nego zadovoljni sa ovim što su one ostvarile i zaista su naš ponos i više smo nego srećni. Zbog toga ja se ponavljam, ali tako jeste kad je emocija. Učinit ćemo sve da u narednom vremenu one zavide kao pre svega dobri ljudi i odlične učenice, dovoljno pažnje i brige od svih nas koji smo u školi. I zajedno sa profesorom one čine ono što je najvažnije u našoj školi, a to je da budu dobri ljudi. Svi oni koji su uspešni potiču iz provincije i oni koji jesu uspešni kao sportisti nemaju takve uslove. Mi nemamo sportsku salu, naši učenici treniraju van škole i to je verovatno jedan od razloga jer su stalnim iskušenjima zašto jesu takvi. Tolerancija kod kolega, poverenje od strane roditelja i podrška od strane zajednice, nadam se da će biti još veće sa novom salom, učinit će da naša škola, pored sportskih svih ostalih na nivou Beograda, bude uspešnija. Da ne nabrajam koje sve, mi upravo u ovom trenutku, naši dečaci igraju finale u rukometu u Paraćinu i nadamo se i pozdravljamo i verujemo u njih da će takođe doneti uspeh škole. Posle 9 takmičarskih dana i boravaka u isto toliko gradova u Normandiji, došao je trenutak da se proglasi kraj 19. gimnazijade. Bilo je ovo takmičenje na kojem je učestvovalo 3500 učesnika sa 1500 volontera. Mladi sportisti iz čak 63 države takmičili su se u 20 sportova i nema sumnje da su svi, baš kao i naši predstavnici, kući poneli najlepše i nezaboravne uspomene. Toliko iz Francuske. U sljedećoj emisiji vam se javljamo sa novim pričama sa srpskih školskih terena.